Ostatak opozicije od Kongresa zelenih ne očekuje ništa novo. Ista matrica 30 godina nam nude, pričaju bajke i ništa se neće desiti. I što bi se čekao Kongres SDA kad se ništa neće promijeniti? Međutim, ja sam zagovornik, ukoliko u naredni mjesec, dva ne dođe do formiranja vlasti, da se SDP maksimalno uključi u taj proces sa međunarodnom zajednicom.